fly. Oh, yes, of course. Dobro jutro svima i dobrodošli u moj novi video. Danas sam odlučila da vam snimim jutarnju rutinu pošto dugo nisam snimala ovaj tip videa. I inače, pošto sam ja jutarnji tip osobe i volim da se budim rano ujutru, onda ustanem barem 2 sata prije nego što treba da izađem iz stana kako bih mogla da uradim sve što želim. I to je obično oko 7, nekad navijem alarm, nekad ne, zavisi, ali otprilike se svako jutro budim tada. Onda otvaram prozor da vidim kako je vrijeme napolju, razmišljam šta bih mogla da obučem, šta sve treba da uradim taj dan i nakon toga namještam krevet. Zatim odlazim i uzimam sportsku odjeću i preslačim se. Onda vežem kosu i volim da uradim nekoliko vježbi ujutru. Odvojim oko pola sata za to i mnogo mi znači jer me razbudi i dobro utiče na psihu. Radim jogu, istezanje, vježbe za stomak, šta god, bukvalno samo da radim neke vježbe. I meditiram najmanje 10-15 minuta i tek onda volim da nastavim sa svojim danom. Ne volim čim ustanem ujutru da budem sa društvenim mrežama, jer mislim da je bespotrebno i ne želim da mi tako započnu dan i onda tek kasnije nekad provjeravam društvene mreže i odgovaram na poruke. Onda odlazim do kupatila i umivam se, perem zube da se još malo više razbudim. I pošto sam ja jako gladna ujutru, odmah pravim sebi doručak i kafu. Pošto ne živim sa roditeljima, onda uvijek sama sebi sve moram da spremam. I zavisi, ujutru mi se nekad jede ovsena kaša, nekad mi se jede nešto slano, ali u 90% slučajeva je to ovsena kaša. I perem, dakle, jagode, pošto sam to jutro imala jagode, ali sve zavisi, bukvalno šta god da imam od svježeg voća, ja to stavim u ovsenu kašu. Pravim sebi kafu i u ovsenu kašu možete staviti bilo šta. Ja tipa dodajem cimet, kakao, mljeveni lan, šta god mi je pri ruci, ja to stavim. I ovo mi je jedan od omiljenih doručaka, da tako nazovem. I ne znam, jako mi je bitan doručak i mnogo me čini srećnom, ne znam, budem jako gladna. I dodajem puno voća i onda odlazim i jedem. I ovdje gledate timelapse mene kako jedem voće, jako zanimljivo, znam. To je ovsenu kašu. I nakon toga uzmem i odnosim u kuhinju suđe. I onda pijem kafu, nekad to radim na terasi, nekad uz knjigu, nekad dok plešem i slušam muziku, nekad dok editujem video, sve zavisi, ali jako volim da u miru, onako ja sama popijem kafu i ne znam, volim taj dio dana. Nakon toga idem da se istuširam i posle se obučem. Zavisi da li idem na fakultet, na kafu ili da kupim namirnice, ali obučem nešto jednostavno i onda odem da se našminkam i meni ne treba mnogo vremena da se našminkam jer volim da to bude jednostavno. Onda stavljam šampon za suvo pranje, za malo volumena. I ako imam vremena, onda uzmem svoju svesku i napišem sve što treba da uradim tog dana ili neke YouTube planove ili neke svoje misli, što god mi padne na pamet. I posle toga konačno uzimam telefon, odgovaram na poruke,
na mailove, gledam što se dešava na društvenim mrežama i onda pakujem torbu, stavljam novčanik, sve što mi je potrebno, ogledam se i izlazim iz stana. I to je bilo to što se tiče ovog videa, ja se nadam da vam se svidio. Ako jeste, onda ne zaboravite da lajkujete, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!